Šta je vitamini, jel? Možda bi sedala. Znaš. Sve će uzmem, evo ovako. Sve uzmite. Sve. Lama, lijeka, džaba to uzima. Evo ti mi da. Pošto vas boli. Pošto vas boli, to ovdje nema. Pozdrav za afričku šljivu. Pošto vama treba, tu nema. Uzili smo vitamine. Tu čekit će. Sve će uzmem. Ljubavi pijem sve vitamine. Vitamine sve vitamine. Vitamin C ja imam svoj, Tensilen i Naturoplex brusnica. Oću, brate moj, evo samo da mi će ovo. Vitamin, brate. Evo ti. Ja, ovo nije tu.